nikade na svetu. I sam videla baš sve, no iskren lažgo kako tebe nema nikade. Da li me sakaš ili me posakuvaš, i ne toliko važno ti se dopagaš. Da li me sakaš ili me posakuvaš, sve neka ti lažeš, sam si veruvaš. Novo iznenaduvanje od T-Mobile. So novata Play ponuda dobivaš sve. Neograničeni razgovori kon T-Mobile i T-Home. Neograničen 3G internet. Dvojno poveke besplatni minuti kon drugite mreži. I nov smartphone. Odberi Alcatel One Touch M Pop po super cena.